iPhone 17 serija je pre 2 dana puštena u prodaju u svetu i već danas je imamo u Srbiji. I ovaj video je najava za recenziju iPhone 17 Pro modela koja će biti sutra i ujedno reklama za Ivana kod koga možete kupiti ovaj telefon. Mogao bih da pričam svašta o telefonu, ali ću to sačuvati za recenziju. Za sada mogu da kažem da sam bio skeptičan po pitanju dizajna, ali sada kada vidim telefon uživo i kada ga držim u ruci, mogu da kažem da sam se prevario. Telefon nije preterano težak, blago je zaobljen, pa odlično leži u ruci i pritom ima izuzetno premium osjećaj. Tako da ako ne želite da čekate recenziju sutra i želite da budete među prvima koji imaju ovaj telefon u Srbiji, Ivanovi podaci će biti na kraju klipa. A inače, i ako kupujete često na Kupujem Prodajem i gledate moje klipove, siguran sam da već znate za Ivana.